Goran Đonić, osumnjičeni za ubistvo tročlane porodice Đokić, Gorana, Gordane i Lidije, je vatrogasac u penziji, a sudeći po fotografijama živeo je veoma lepo. Velika kuća je obložena i ukrasnim kamenom, ograda od kovanog vožja, pločicu u dvorištu, automobil. Dom Đonića odudara od ostalih kuća u komšiluku, a njihove komšije malo šta žele da komentarišu. Zatvorili su se u kuće, a samo retki prozbore koju reč. Ne mogu da poveruju da je Đonić to uradio, jedva izustio komšija, od koga saznemo i da je neko od članova porodice radi u inostranstvu. Đonić na svom Facebook profilu ima fotografiju u uniformi kao i sliku na motoru Yamaha. Inače, kako je Blitz ekskluzivno pisao, Đonić je sumnjičen da je kobne noći na žutom skuteru presarao porodicu Đokić u automobilu na putu za Aleksinac i odveo u selo Morović, gde ih je, kako se sumnja, ubio i zapalio im tela i vozilo, a potom i svoj dvotočkaš.